sećam se isto u osnovnoj školi kad smo imali razgovor sa psihologom, pa ono kao ko će šta da bude, ovaj kosmonaut, ovaj policajac, znaš, ono kao pa da ja ću biti muzičar, pa si tako siguran, pa otprilike da, imam tu neku viziju. Znači, privlačilo me, sećam se kad god sam gledao neke video spotove na TV, uvek mi je privlačio bubanj i bubnjar, nikako gitara, bas. Tako da, eto, mislim da je to bio sam neki znak i time u budućnosti čime ću se baviti, jel? Muzikom, znači, bavim se otprilike 32 godine. Krenuo sam od svoje treće. Sećam se da 83. Ćale moj počeo kuću da gradi i u dvorištu stric je imao ono, znači spremio već drva za zimu, pa otprilike sam našao neke šerpelonce, improvizaciju, šta god i popeo si krenuo već da im burgijam po mozgu. To je bilo 83. Da bi nakon toga 85. kao neizbežan instrument na Balkanu morao ja da sviram harmoniku. Da. Ali sam i zavolao instrument zato što učio sam od oca staru izvornu muziku da bi kasnije isto upisao me i u muzičku školu i onda smo kroz školu učili i klasičnu muziku, barok, Bach, Scarlatti i tako dalje. I to su bili otprilike neki prvi početci, a velika moja zahvalnost je u stvari cijeloj porodici kao i starijem bratu koji je tad u to vreme, inače 11 godina razlike između nas dvojica, on je 68, ja 80, 11,5 godina razlike. Prve palice koje je kupio, koje mi je doneo, znaš, to je bilo, koliko sam imao, možda 6-7. I tad sam sa tim palicama imao gramofon Hendrixa, da kao što si ti već pričao, slušali smo Hendrixa, Elvin Leea, Woodstock i tako dalje i onda po foteljama po ceo dan, znaš. Da bi kasnije kroz muzičku školu i sa harmonikom paralelno nekako razvijao sluh i u osnovnoj školi taj prvi neki orkestar kao svi mi što ili hor ili orkestar šta god. Tako da dok su svi ortaci išli da igraju fudbal, ja sam morao da teglim radijator i da idem na probe u orkestru. I naravno, nakon izvesnog vremena posle osnovne škole dolazi srednja, pa upisao sam srednju muzičku školu i čuo da postoji isto odsek za bubanj u Beogradu, u čuvenoj školi Stanković, kod Doma omladine i otišao sa ocem tamo, upisali se i od svoje 15. krenuo da pohađam svake subote nastavu za bubanj. I onda smo, paralelno sam išao u srednju muzičku školu i na časove bubnja i tog ansambla. Da bi nakon toga čuo da postoji akademija u Gracu. I onda se spremao za prijemni i hvala Bogu 2000. 28. juna položim i taj prijemni i onda saopštim mojima, onda su oni onako iznenađeni prijatno, pošto su u to vreme i tada jako bio skup život na zapadu, jel? Nismo imali dovoljno finansijske podrške od Ministarstva kulture i tako dalje i onda otac donese odluku i proda stan koji je inače on saobraćajni inženjer i radio je dugo kao šef železničke stanice u Pančevu, dobio je od države tad u to vreme, znači taj stan, proda ga i onda lagano iz godine u godinu, tako su me finansirali kroz taj neki period studiranja u Gracu. Kao i kod svakog umetnika, ne samo kod muzičara, glumca, pisca, slikara, šta god, kako kažu, život na daskama. To je jedna priča posle stage-a kad ti, mislim,
pre nego što stigneš na scenu i ujutru kad se provodiš, kad znaš šta te sve čeka, šta moraš da uradiš, naravno da crpi energiju. Znači moraš da budeš fokusiran. U zavisnosti, što kaže i Miles Davis, kao ok, danas je prošao dan, sutra je novi, ako već nešto nije ispalo kako treba. Znači ne treba biti samokritičan, ali u zavisnosti od dana, znači da li imaš energije, da li si raspoložen, da li nisi, nekako moraš da naučiš da balansiraš svim tim emocijama, energijom. I kažem, koliko je bilo naporno, sećam se 2012. svirao sam sa jednim austrijskim bendom na Kubi, u Havani, na jazz festivalu. I sad bili smo nešto jedno 6-7 dana, 2-3 koncerta i ovaj posljednji koji smo završili, ja sam potpuno zaboravio, završili gig, rekao ok, idemo sad na jam session da popijemo nešto. On kaže, jesi bio do hotela, jesi pokupio kofere, kao moramo da se pakujemo. Gde je čoveč? Kaže, letimo nazad za Beč. Znaš, tako da posle koncerta ti prvo imaš tonsku probu, pa to traje, razumeš, dok se sve to poveže, dok napravite sound, pa onda koncert. Ti si već istrošen, jel? I onda nakon koncerta do hotela kofer i još 17 sati sa presedanjem do Evrope. Znači, to su te neke kilometraže gde tebe u stvari ojačaju, znaš, kao ličnost i mentalno ojačaš i znaš kako sledeći put kao i kroz sve kroz život. Kad padneš, ustaneš, jači si, jel? A sa druge strane ima svoje lepote, znači samih tih 5 minuta, sat vremena, 2 sata, minut na stage-u zaboraviš sve to, razumiješ? Znači, kad krene svirka, samo ugasiš i kažeš ok, sad smo tu i to je ta sreća, radost, uživancija. To je, brate, samo početak. Treba se baviti jedan period sa tebom. I sad prvi malo mi sam jedna etapa mog života.
U posljednje vreme sviram dosta, 2014. je bila dosta intenzivna, na primjer 2010. jako statično, imao sam svirke uglavnom u Austriji, možda tu nešto malo oko Nemačke, a posle toga i Kuba i šta znači Južna Amerika, New York više puta, Chicago, Washington, zatim Evropa, možda Španija, ne toliko koliko tu oko Nemačke, Švajcarske je, onda Italija, Austrija i tako da ne nabrajam, ali putujem dosta i trudim se da nekako funkcionišem i kao lider, znači da svoj band mogu da ispromovišem i da ljudi čuju moju muziku, a dosta i radim i kao sideman, znači u raznim nekim drugim formacijama. Dobro večer svima. Zaista mi je drago da ima ovoliko ljudi večeras. Hvala vam svima da ste došli i nadam se da ćete uživati na koncertu. Također mi je velika čast da nakon 12 godina ponovo nastupam u Sarajevu, ali ovog puta premijerno sa svojim bendom. Molim vas jedan veliki aplauz. Marko Čančec na klaviru. Kontrabas Milan Nikolić. I također velika čast i zadovoljstvo da večeras imam prilike da sviram sa jednim muzičarom koji, pretpostavljam, retka je prilika čuti bas klarinet u ovakvom izdanju. Molim vas aplauz za Joris Roelovsa. Inače, prva kompozicija koju smo svirali zove se The Left Side of Life, ili ti Leva strana života, sa istoimenog novog albuma koji će izaći u prodaju 15. januara 2016. pod etiketom jedne od najstarijih evropskih jazz kuća. U pitanju je Enja Records, što je također velika čast. I zahvalio bih vam se još jednom unapred i nadam se da ćete uživati u daljem koncertu. Hvala najlepše. Većina ljudi zna i koja sluša džez, koja se bavi tom muzikom. To je muzika, kako bih rekao, ima previše prostora za improvizacijom. Znači uvek se svaki dan i svaki trenutak i ovo sad uvek se dešava drugačije. Znači nema puno ponavljanja. Znači uvek koliko god si kreativan, imaš nešto da kažeš, postoji dovoljno prostora gde ti možeš da se izraziš kroz svoje note, kroz to. Tako da to je neki taj magični moment u džez muzici. Znači, s obzirom da sam imao iskustva, naravno u svakoj muzici postoji i magičan moment, ali eto, mogu iz svog nekog ličnog iskustva da kažem dok sam svirao rock muziku ili metal, na primjer, ili šta god, punk, tu su uglavnom kratke neke jednostavne forme, postoji par nekih akorada ili par nekih ritmova, i to se jednostavno tako zakopa i na svakom gigu je sve jedno, znači predvidljivo i očekivano. Postoje tu neke solo deonice, šta znam. Dok u džez muzici je potpuno obrnuta priča. Znači ta neka tema, odnosno melodija koja traje kako god, bluz od 12 taktova ili forma od 32 takta, da ne ulazimo sad previše duboko u tu materiju, nakon izvesne te forme, onda je sve vreme dok ljudi soliraju ta neka vrsta improvizacije. Znači izražavanje onog što ti u tom trenutku osjećaš, a pritom kroz te neke harmonije koje su napisane, znači moraš da poštuješ formu, ali ti je sloboda improvizacije baš onako, kako bih rekao, na tebi je da odlučiš kako ćeš kojim dijalektom da pričaš. To je taj magični moment koji uglavnom svi džezeri posle prvog trenutka, ta ljubav na prvi pogled i onda nakon izvesni niz godina i ostalo da se bave istom muzikom.
što se muzike same tiče, interakcije muzičara, tu moraš da si ne 100 nego 200% fokusiran. Sad zavisi, gledam ja, imam svakakvih grimasa, znači gde izgledam kao neki psihoubica Mad Max. Negde sam potpuno na sedmom nebu happy, kao, znaš. Tako da to zavisi u različitim trenucima te interakcije, šta se dešava na bini, kakva je muzika, da li je tempo neki prebrz, prespor, balada, da li si tog dana imao, znači, ko što mi doživljamo u životu up and down, momente. Srećan, tužan, šta god. Jednostavno u tom trenutku ti deliš emociju sam sa sobom i sa ljudima i taj neki feedback i samim tim i grimase su drugačije. Neko mi kaže, pa daj čoveče, desi si taj moment posle koncerta. Daj, opusti se malo, izgledaš kao neki psihoubica. Znaš, taj pogled kod čoveče stvarno ne znam, ali ajde, potrudit ću se sledeći put. Znači, prošao sam i lepo i ružno. Uglavnom, džez muzika, sama muzika, ne džez muzika. Znači, šta god sam svirao, trudio sam se da radim to iskreno, iz ljubavi, znaš. I dajem svoj maksimum u tome i maksimalno, mislim da i taj feedback dobijem nazad. Tako da mogu samo da kažem da je sve u najboljem kontekstu. Znači, kad god se bavim muzikom, zaboravim na sve probleme i trudim se da tu neku sreću i draž u tom trenutku podelim sa ljudima. Tako da mislim da me džez uvijek odvede tamo gde mi prija, znaš, gde mi je dobro, gde se osjećam stvarno kao kod kuće. Što se samog kvaliteta muzike tiče, po meni i dalje Amerika na prvom mestu zbog kapaciteta koliko ima tih vrhunskih muzičara tamo. Međutim, i u današnje vreme čita ova globalizacija, internet, YouTube, klinci dolaze stvarno brzo do nekih, mislim, putem videa, live snimaka, šta god. Znači, vreme se dosta promenilo. Drugo, poznajem dosta američkih muzičara koji dolaze ovde u Evropu, ne samo da sviraju, nego čak se i ostaju tu da žive. Znači, presele se za neko duže vreme, zato što sam kvalitet života u Evropi u današnje vreme, znači to je opet, po mom nekom mišljenju, čak iz iskustva i pričavši sa starim kolegama, Amerikancima, došli smo do istog zaključka da trenutno sad u Evropi možda i najbolje područje za džez muziku, u smislu da imaš kome da je sviraš, da ljudi to stvarno cene i poštuju. Ja sam bio na 2-3 puta, to je nekoj životnoj raskrsnici, da li da odem u Ameriku, da ostanem. Bio sam više puta živeo, a onda došao do zaključka, pa čekaj, znači ako već Amerikanci dolaze ovde, znači snimaju, rade turneje, čak neki ostaju da žive, znači imaš već mogućnosti da sviraš sa njima, to što voliš. Takođe možeš da odeš u Ameriku, takođe da sviraš, a zašto bi onda išao tamo da živim u nekih 15-20 kvadrata u nekoj garsonjeri sa bubašvabama i znaš, mislim, realno je stvarno tako. Kad već možeš ovde da imaš bolje uslove za život. Eto, i onda kad izvučeš neku paralelu, mislim, ne kažem da to mora tako da bude, jednostavno je to bila moja životna odluka da ovde izgradim bazu u Evropi, putujem u Ameriku kad god imam prilike, sarađujem sa kvalitetnim i iskusnim muzičarima od mene, znači automatski da učim od boljih i da jednostavno kao muzičar da se razvijam u tom nekom smeru i da prenosim to na mlađe generacije.
Naporno jeste, ali ako me pitaš i u sledećih 100 života bi se bavio istim, znači muzikom. Snovi su, možemo da pričamo, znači možemo knjige da napišemo o njima šta bi voleo, šta još nisam ostvario, ali dosta toga se izdešavalo. Eto, dok sam studirao u Gracu, nisam ni sanjao da učišim neke jazz standarde koji su vremenom postali jazz standardi, da ću sa kompozitorom i saksofonistom, živom legendom Benny Golsonom, kasnije, nakon par godina, i da sviram na jednom festivalu u Francuskoj, pa zatim smo imali još par koncerata u Italiji. Znači, stvarno nisam ni sanjao da postoji šansa za to. Takođe, puno neostvarenih nekih planova, znači evo sad sam snimio novi album koji će izaći 15. januara 2016. godine, isto je autorska muzika, da neki treći album bude potpuno nešto drugačije, znači da ima tu jazz notu, ali da se razlikuje od tog prvog i drugog, znači u samom, mislim ne kako bi objasnio, ne po energiji ili po melodiji, kompoziciji ili šta znam, nego da bude jednostavno, možda bude i neke elektronike, možda se desi da uleti neki vokal tu, znači da bude nešto drugačije. To su neki planovi, ideje i snovi. Takođe da imam, znači da se porodica proširi, trenutno smo žene i ja, nadam se da ćemo imati dece, eto, pa da sutradan sa njima podelim to slobodno vreme koje imam, da njih učim dobrim i pametnim stvarima.